Ja ću samo na početku da kažem, kao što je Zoran napomenuo, desile su se dve velike promene. Jedna je to što je festival online, prvi put, a druga promena je, kao što vidite, nova lica, ali to je ovogodišnja promena. Vesna Kaćanski, dugogodišnja izvršna producentkinja, trenutno nije sa nama i zbog toga je usledila ova promena. Mi se nadamo da je ona privremena i ovim putem je pozdravljamo. Ono što želim da isto se osvrnem, mi smo festival krenule da pripremamo sa publikom, međutim, videvši kakva se situacija razvija, odmah smo ga prebacile u online verziji, zato što nismo hteli da dolazimo do bilo kakvih situacija, da imamo izvođače i da dovodimo u nepreglednu situaciju i publiku, s obzirom da dolaziti na Novosadski jazz festival nije isto kao kada idete na predstavu ili u bioskop ili u koncert. Novosadski jazz festival, tu dolazi publika koja pre svega jako voli ovaj festival, koja se druži međusobno i koja jednostavno korespondira sa izvođačima, ima tu neku vrstu interakcije. Nažalost, mi smo ipak morali da odlučimo da ga prebacimo u online verziji, privremeno naravno, i nadam se da sledeće godine ćemo publici pružiti mogućnost da mogu da dođu na festival u punom kapacitetu kao što je on nekada bio. Na početku, kada smo pravili priču o ovogodišnjem festivalu, mi smo se odmah tada odlučili da ne želimo da dovodimo izvođače van Srbije, isto iz prostog razloga da ne dovodimo prvo nas kao instituciju u neizvesnost da li će neko moći da dođe, da li će stići, i da ne dovodimo tog izvođača isto u neizvesnost da li će biti zdrav, neće biti zdrav, da se slučajno razboli. Tako da je ta opcija odmah na početku isključena, što ja mislim da je i dobra, i s razlogom da se pruži domaćoj jazz sceni neki fokus i da se u stvari prikaže kako mi kao zemlja imamo odlične jazz sastave i imamo čime da se ponosimo, i da to nije, da to u stvari festival može da se održi jednom, a da nema strane izvođače. Ja verujem da svi ovi izvođači koji će biti na ovogodišnjem festivalu nastupaju i sa stranim izvođačima van Srbije i da su vrlo eminentni, oni jesu mladi. To i jeste cilj festivala, da podrži mlade umetnike, naravno da spoji i iskustvo kao što je gospodin Ivan Švager i kao eminentan umetnik koji dugo godina radi i ima svoj sastav, ali takođe i da podrži neke mlade nade, ukoliko smatramo da jazz treba da se održi dugi niz godina i da se ta scena razvija u Srbiji. Što se tiče online verzije festivala, mi se tu apsolutno ne bojimo i nemamo nikakve bojazni kako će to da funkcioniše, s obzirom da Kulturni centar Novog Sada uz pomoć svog tribinskog programa ima odličan YouTube kanal gde ima preko 6 miliona pregleda do sada i 10.000 pratilaca, tako da mi verujemo da će ovaj festival imati svoju publiku koja će ga pratiti. Imamo neke pregovore da ćemo možda festival kasnije moći da gledamo i na nekim televizijama, ali ono što je sigurno, to je da verujemo da će masovno se gledati, jer kanal YouTube Kulturnog centra, YouTube kanal, prati publika iz više od 120 zemalja. Tako da je ovo na neki način i decentralizacija samog festivala, gde će nas možda pratiti neko i ko ne može da dođe u Novi Sad u tom trenutku. To je ono što bih ja naglasila. Jeste, naravno, da je to novina i jeste da to nije isto kada vi idete na koncert. Prosto nije ista atmosfera gledati od kuće
iz kuće i ići na sam događaj, ali to je na nešto što se ove godine moramo naviknuti svi mi, pa tako i mi smo se prilagodili tome. S obzirom da smo mi javna ustanova, moramo ipak brinuti o našoj publici i našim izvođačima. Festival organizuje grad Novi Sad, naravno, preko Kulturnog centra Novog Sada, finansira. Dobili smo na podršku od Autonomne pokrajine Vojvodine. Imamo sponzore koji su, to nam je jako drago, sponzori koji su dugi niz godina uz Novosadski jazz festival pristali su i pod ovim uslovima da podrže festival. Naravno, to je u manjem kapacitetu i jeste, festival je ove godine finansijski manje košta, ali to je sad nešto što je date okolnosti, prosto kakve su okolnosti išle, tako smo mi i radile na festivalu. Mislimo da će to sve biti kako treba i cenim da je ovo jednostavno sad prilika možda da festival izađe malo iz Srbije na neki način.